13 časova i 40 minuta. Čamac je uronio u vodu. Reonioci i njihovi pomoćnici se pripremaju. Ovde su i dalje braća Ostrica. Unesrećena je nastradala devojčica. Kako kažu, 16-17 godina. Ali hrabri momci se spremaju i uskoro će zaroniti u vodu. Tu su i s policijske uprave Pirot. Evo, momci se spremaju. Snažni, hrabri momci. Ima Srbija snagu, ima sve što treba.